toga što se promenilo kod nas, mislim da ide mnogo bolje. Što se tiče same televizije, mislim da malo sad stagnira i nadam se da, bez obzira na ovu ekonomsku krizu, da će krenuti malo na bolje. Jer naš narod sad ima prilike preko tih kablovskih sistema da vidi kako funkcionišu ostale televizijske kuće u okruženju, a i u Evropi, i vidi da to izgleda jedna lepa umivena slika. Raduje me ova digitalizacija do 2012. godine, tako da se nadam da ćemo svi imati prilike da napokon gledamo ono što se kaže, onu lepu, kvalitetnu i čistu sliku. Pa velika gužva, mnogo, kako kaže, mala bara, mnogo krokodila, mnogo televizija i štampanih i elektronskih medija previše. Ne biraju se sredstva za tiraž ili gledanost, podilazi se najnižim ukusima, ali mislim da se polako stvari menjaju. Mislim da neke televizije sada postavljaju potpuno nove kriterijume koje će i drugi moliti da se približavaju. Ja sam u principu jedan od ljudi, odnosno čovjek koji uvijek važi ima parola, ako hoću da radim, i ako hoću da zaradim, to može da se dogodi i u Srbiji. Tako da treba biti samo vreden i treba dosta raditi na sebi. Znači, ja kad bi se vratio nekih 16 godina unazad i kad bi komentarisao tog Dekija od pre 16 godina, verovatno bi ugasio televizor i ne bi nikada čekao da se on nauči na meni kao jednom prosečnom gledalcu, nego bi čekao da se pojavi izbrifovan i pravi profesionalac na malim ekranima. Tako da s te strane sam imao dosta sreće, a s druge strane vidim i po nekim istraživanjima da gledalcima prije... Pa zavisi koliko. Znate, niko vas ne ceni ako sami ne zaslužite da vas ceni. Ima puno voditelja, naravno, to je jedan lep posao koji zahteva i kulturu i edukaciju i naravno traži i iskustva i verovatno je sve to... razlog što sam ja eto toliko prisutna u medijima i što se nekako nosim i sa mladim generacijama, što uopšte nije lako, jer stasavaju svake godine generacije novih, mladih, lepih devojaka. Pa sad, verovatno da živimo u nekom drugom vremenu i drugom sistemu i nekoj drugoj državi, verovatno bi bio mnogo, mnogo plaćeniji. Pa, uopšte, kod nas je sve malo plaćeno. I svaki rad je nekako možda potcenjen. Ja da sam u nekoj drugoj zemlji, bilo kojoj, verovatno bi živjela mnogo, mnogo ležernije. Ovako, obzirom na ovu našu sirotinju, ne mogu ni da se nešto mnogo žalim, ali pamtim i bolje dane. Možda će vam Ivan Ivanović reći da je on najveća zvezda, možda će vam Dejan Pantelić reći da je on ili Milan Kalinić, ili Ivan Zeljković, ili Vojan Nedeljković. Što se tiče muškaraca, Ivana Bojić, Marija Kilibarda, Suzana Mančić, reći da mi smo najbolji, ali ne verujem. Mislim da svi mi znamo šta smo i odakle smo i odakle potičemo i odakle su nam porodice i šta smo sve radili u životu da bi jednog dana stali pred kamere. Uostalom, to je posao koji svaki drugi. A ima, kako da nema. Evo, sada je to jedna stvarno zvezda u usponu, to je Ivan Ivanović, Keki Pantelić, moja malenkost. Bio je to Miloman Ilić Minimax. Sad više ima posla za žene. Ne kažem da su žene, ima i kvalitetnih, ima i onih koje nisu, a ima ih onih, ja naravno neću da komentarišem ko su ti, a koje nisu. A što se tiče muškaraca, na prste jedne, a boga mi sad, ajde, da ne budemo da ne preterujem, ali jedne i druge ruke da se nabroji 10 kvalitetnih muških voditelja koje sad, što se tiče zabavnog programa, ne pričam za informativu, koje mogu da se onako, da se kažu da su u top tih 10 i da su fantastični. Pa ja tu ne bi pravila razliku. Ja mislim da, inače, po svim pitanjima, da su muškarci i žene potpuno isti. Pa moj omiljeni televizijski format na našim televizijama, moram priznati da bude što kraći, da bude što precizniji, koncizniji i da ne davi nas gledalce. Ajme, se volim da gledam filmove.